Halo, Marija? Da li se karamo u subotu? Da se karamo, Marija. Uključi slušni, Marija. Subotu. Ne, rabotu. Subotu. Subotu. Prej. Jer od sada uz VIP postpay d***aš za 0 dinara u mreži. I to zauvek. VIP. Pitaju me u mom kraju, šta je bilo s tobom? Otišla si, nestala si, rekla si mi zbogom. Mama, danas su moj prijatelj pravili traktor, onda ovdje ušlo mene, Jebem ti i prašak i majicu, satraću vas. Jebem, ne mogu gledati televizor. Jebem prašak i plisak i majicu. Jebem majicu. Tusko Soft, prijatelj svake obitelji. Mali kruh i pašteta, marku i 40. Jogurt, pola marke. Obradovati dida penzijom od 200 maraka. Neprocijenjivo. Neke se stvari ne mogu kupiti novcem. Za sve ostalo tu je Teka do prvog. Hoćeš mog zeku? Sačekaj. Možda je gladna ili žedna. Zašto plačeš, duša domaću? Kada te muči stomaču. Ajde, mama uvek zna šta je potrebno njenom detetu. Espumisanel ublažava grčeve. Beba pokojna, mama zadovoljna. Tatice, obrisala sam dizel motor svojom novom haljinu. A zatim sam umotala mrtvu svinju. A glupača, zadavit ću te! Ne udarajte djecu bez veze. Mrlje od mrtve svinje danas više nisu problem, jer imamo Fuchs. Ja sam Rafael, a ovo je moj prijatelj komandant Mark. Nemate mrlje koju Fuchs ne može oprati. Ne vjerujete? Idemo, Mark. Oprostite, gospodine, smijemo li vas nešto pitati? Da, izvolite. Mark, brzo! Jao, što ste mi to uradili? Jao! Pogledajmo sada čudotvorno djelovanje Fuchsa. Au, vratimo je natrag još 5 minuta. Da vidimo sada. Wow, pogledajte te boje. Ali to nije moja bluza, to je portable televizor. Čudesno, zar ne? Fuchs, deterđent koji čini čuda. Još koristite WC papir? Mi smo velika porodica i stalno se neko usere. Ja znam da WC papir uništava moju guzicu, ali ja nemam drugog izbora. Ovo su bile moje omiljene gaće. Jednom sam se ustrala i pogledajte šta se desilo. Šta radite? Uništit ćete mi gaće. Ništa ne brinite. Sipajte na govnjivu fleku i govnjiva fleka će nestati. Sve fleke su nestale, moje gaće su čitave. Od sada ću samo u gaće da serem. Veniš, daleko ispred WC papira. Isprobala sam zaista razne. Sa krilcima i bez krilaca. Super upijajuće, slabo upijajuće. Ali jedino viša sila ulošci odgovaraju mojim potrebama. Ono što meni treba je krv. Pogledajte, iz običnih uložaka ne možete iscediti ama baš ništa. Iz više sila uložaka curi na sve strane. Više sila ulošci